održavanje ljudskog roda. Možda to što niko od nas nije sam. Čovek je socijalno biće i od samog svog početka živi u grupi sa kojom djeluje ceo svoj život. Što se nije promenilo do danas. I tu ne mislim samo na materijalne stvari. Svakodnevno, svesno ili nesvesno, sa drugima djelimo svoje želje, nadanje, očekivanja, strahove, uzbuđenja, dobre i loše stvari. I nemojte misliti da to kažem tek onako, to ima zaista veliki uticaj u našim životima. Jer da nije tako, čovjek bi, njegov život bi se sveo na preživljavanje. Od malena su naučili da nije bitno pobediti, da je učestvovati. I ne, to nije izgovor za one ljude koji ne mogu da dostignu određeni cilj u životu. To zaista jeste tako. Jer ne mogu se uvijek biti prvi u sve, ali mogu postići zavidni rezultat. Uvijek sam imala podršku od strane porodice i prijatelja. Jer to nije bilo tako, ja bih verovatno u određenom trenutku prestala da se trudim. Ali nisam. Što opet ne znači da sam u svakoj situaciji briljirala. Smatram da je to pružanje podrške, saosećanja. U stvari jako bitna stvar, koja uopšte nije mit. Jer čovek, kao čovek, mora da ima neki oslonac u životu. Ljudi jako često zaboravljaju. Najviše mi je bilo drago kada su tu bili ljudi koji su me podržali. Ne samo oni koji me najbolje podržali, ne samo porodice prijatelji, vršnjaci, oni mlađi ljudi. U stvari možemo jako puno naučiti od svih njih oko nas. Vrlinu možemo naći svuda oko sebe. Tu ne govorimo o nekom lažnom osmehu i premazanim ličnostima. Svakodnevno srećemo ljude i oni su jako prijatelji prema nama, rezultati su to primetili. Dobijemo iskrenost i ljubaznost. Ja lično iz svog primjera mogu da navedem koliko puta mi se desilo u sretnom prijatelju Kasiju. Čoveka koji je podigao i vratio mi kišobran koji nije ispao. Devojku koja je zadržala vrata na ulazu u školu. Svi oni me i ne poznaju. Ali su dali malo sebe da bi nekom strancu možda izmagali osmeh. A takve nesebične gestove ne mogu i ne želim biti naše.